Bivši igrač. Želje me preporučio tamo. Korangač. I on me nazove i bili u Indoneziji. A, oh, Indonezija moja. Nemam ja pojma da li oni igraju tamo, ne igraju. Šta je to? A klub mi se zove Semen Padan. Semen kao cement. Oni su jako bogati, oni opremaju cijelu Indoneziju cementom. A naš je kamp u Kamenolom gore. To idu mašine, to kopaju, to kamioni voze, to je. Dobijemo mi neke kućice, ne tuš kabini. Imaš korito i vodu, nospiš korito i ideš i... Imaju oni para. I on meni kaže, tebi treba, reci mi, ja pravim. Ali ja ono na prvu... Kada je ovdje streća u Sarajevu. E, onda idu gušte. Znači, to je ko muha kod nas. U, oni protečavaju, zvi tu, i ne štinju. Jo, ništa normalno. Pa jo, sam poslije, ono, jedemo zajedno, ništa. Navikneš se. Pa ja daš mu zalog. Navikneš se. Ne vjerujem da gušter. Prvi mjesec je, znači, kad legnem se, kontan džače, oni, tamo oni rade sad. Ja tu mislim, ali... Ljudi su nasmijani stalno. I gubiš, dobijaš. A ja ti je lud kad izgubiš, a njih baš briga. Ja, on meni smajl, znaš, samo... A jel,